Kto z mene? Nemaš. Oh, evo kažem, Jerko, zamisli da se zlati Boris sad mi rođen dan gore, jao, ovo znači, topina. Slavit ćemo ga kad izuđemo. Topina, da. Kad izuđemo, slavit ćemo ga, nema veze što nije tada, tad ćemo da ga slavimo jako. Da. I tu je. Idemo prvo da proslavimo tvoje rođenje. Ja. Gusle mi trebaju. Ma ja sam već dobila poklon, ali sam ovde. Ali sam ovde. A nema veze, mi nadam se da ću kad izađem. Da. Samo da odem na putovanje, samo mi je to bit. Kakav pojga, kako je to? A? Zašto? Hoćemo malo da... Ja sam rekla njemu, ja njega ne zavlačim, ja sam njemu rekla, sve sam objasnila. Slobodno, ako misli... Ja sam se pokazao, ne, ja sam sve sklonio sa distanci. Ko? Sve ovako se sklonio. Sklonio se na distanci, znam ja njegove distanci. Znači, nema ni jedno, je večera smenio krevet, ja znam sada. Ajme, ajme. Znači, kada idemo promene kreveta. Ajme, kad je rekao menja krevet. Da, idemo promene kreveta. I veli, brat, jedva čeka da jedem i da zaspio. Pa si ti još šta radila, sam imao krevet. Sam dakle dobio popicu. Ja, jeste, baš su mi frajeri jebote. Nebitno. Šta nebitno? Šta su frajeri jebote, pičku materinu. Šta je to? A ne mogu ja biti ljubomorna, brate, ovde na pojedine žene. Normalno. Ovdje izgleda moraš tako. Naravno, slažem. Nisam taj tip. Ne, majke mi nisam tip. Ja? Što bi svesna sad? Ja sam devojka koja nije ljubomorna, apsolutno. Naravno, ne smo zavljeno, nije mi trebalo. Svesna sam sebe, logično, tako. Pa što ti onda? Pa jesi ti sve sam sebe? Ne, najjače da se oni dođu mi... Bože, sad čujem, nikdo bi ne... To ti kažem. Ne, ali nekog, ne prigledam sa strane i ono kao vidim... Moj budući drag da sedi ti između neka dva lika, kapiraš? Neko to, znači ja bih morala da pazim s kim sedim. Znaš... Mara, jebota, života. Šta ćeš ti između dva muškarca? Između dva muškarca, a pritom, ajde si ti nekak sada kao ružno, ne? Šta mi zove, oni tebi gledaju kao ja, slavim. Ne, da me ne gledaju, ovo malo smora, brate, to, znam što. Oni te gledaju sad tu u sisi između noge. Stvarno? Jok, ja te gledam, mislim, odlično. Pa ja primitim, razumiješ. Mi zove, oni te gledaju kao ja, sad je dobra drugarica, svaki od njih ti piču kolizu. Dobro je. Pa nije. Dobro je. Pa jeste slaki. Vidio, alo, mentalko. Petroći, može jedan šanak? Sada si me upaš. Ne, palčici. Petroći.